Narodni prijatelj, mi ćemo nastaviti sa protestima, pozivamo sve da i sutra ovako mirno, demokratski, u jednoj kulturnoj atmosferi, bez nasilja, dođemo u 12 časova i nastavimo sa protestom protiv izborne krađe koja se dešava u gradu Pirotu i Republici Srbije. Hvala vam puno, družit ćemo se još neki minut, a onda vas očekujemo sutra u 12 časova.